Masterclass ćemo održati 19. januara. Namenjen je svim potencijalnim kandidatima koji žele da izađu na prijemni ispit. Prvi rok će biti u aprilu. Pored konsultacija koje imamo jednom nedeljno, ideja nam je bila da u jednom masterclassu zapravo napravimo jednu vrstu časa za kandidate koji bi trebalo kroz tih nekoliko vežbi da osete otprilike kako bi izgledalo studiranje glume i plus ako naravno dođu pripremljeni, da se nešto od tog materijala koji oni spremaju proba, daju se neke indikacije. Cilj je da bude jedan praktičan rad, manje teorijski, da se dođe u trenerkama, da se stane na scenu i da se radi.